Ženi! Živi mladenci! Znate ono, rešio sam da se ženim. Hoću život da promenim. Stari babo moj, pa zar nije to milina da ga ženiš mladog sina? Dosta! Ti to nešto na moj račun u vezi mojih godina, jel? Nisam ja peo. Nego ko? On je peo, ali nije ništa u vezi vaših godina. Ako će svako da prođe ko se zajeva s Mrkonjom. I! Obično! Jujaj! I! Sad si našao da jedeš. Silazimo, bre. Ma ti ćeš da mi kažeš. Ajde, ustani. Puši, ma da me čeka Čičev autobus. Ljudimo. Ne ženi se svaki dan Mrkonja. E, tako ti treba, strvino, jedna. Ništa ti, suđi ko jebem ti. Jebem li si. Hajde. Čuj ga jebem li mu maj. Stani! Jebom mu šta mate. Da, biku, stani, čekaj. Biku, rekao jebao te, veš. Jebem ti majku ti. Jebom. Još. Pijana. Aj, mladoženja. Drži kontejner, drži kontejner. Majo, kifla te zajebo, zapamti, kifla. Kifla.